Anđelski pivo vam predstavlja. Halo. Ne, nije tu, Đorđe, ne. Znam, da. Da, Pilići. Dobro, pa ne znam, nije treba... Znam da ste zvali... Kući ste zvali, baba vam dala. Razumem sve, nije tu, trenutno zovite kasnije. Prijatno, hvala. Bože. Halo. Ne, nije. Da, zovite ka... Zvali ste već kući. Znam, ne znam, nije trebao... Leši dali, nije... vole se, iza tebe bore se, ajde gol, samo jedan gol, daj gol, daj gol, neće rodno, ima jedan grad, svi ga znaju kao Novi Sad, pevaj! Ja zove Srpska Tigra, u njemu igra moja Vojvodina, neće rodno, vide za sve dene, vas zovu, javite se više na taj telefon. Every goal je šampionski! Ale, ale! Ale, ale! Da niste mi pomešali ale. Malo dresive, a? Nismo, što? Za tvoju informaciju nismo. Gdje ste? A gdje ste kada je najteže? A sinoć nisam mogu, pa gledao sam NBA, a sad ipak finale. NBA je gledao. Pa jest. NBA ti gledaš dok se mi borimo. A šta ladno stisli na teku, a? Ne, nismo, nego si ti išao u NBA. Bili smo u Banja Luci, da pomognemo bratskom klubu borcu. Da izađe iz financija. Izađe iz financijskih problema, nego šta sad kad je najteže. Sad smo bili Dragan i ja zajedno. To kad ljudi vole. Razumijem, a i ti isplatio karte. A dobro, ajde šta. Pa nisi teo da uzmeš za gorivo. Šta je, nisi teo za gorivo da uzmeš. Morao sam ja da platim karte, bilo bi me sramota. Kad ste vas dvojice toliko bliski, a? Ne mogu da verujem. Pa šta je i kako? Ljubav prema klubovima, da kažem, bratski klubovi, borac i Vojvodina. Tako je. A čekaj, šta, vi ste navijač borca, jel tako? A vi, mislim... Nema to sad, mislim, mi se ne dijelimo. Pa vi ste navijač borca. Vi ste na kraju i početku utakmice. Promene se dres. I zastavice, pljuneš i ideš na centar. Zvizna, ćela, glava. Promene se dres. Šta, Kolina pravi ove su dio? A neki Kolina tamo njihov. Razenko, Kolina, brate Miliš, kakve sad veze ima, šta je, on je čajniča čovjek. Ali vi ste, jel da, vi ste ipak navijač borca, mislim... Pa još. Ja sam vezan za borac od prvih svojih, ja sam tamo prve korake na tom stadionu napravio, razumijem? I neće moći da ga ugase, ja ti kažem da neće. I ko kaže to laže, kleveće i laže. Čekaj, igrali ste za borac iz Banja Luke, vi, prvi korac i to, a? Pa, skoro da sam igrao. Što znači skoro da ste... Jeb, tu sam prve građevinske napravio korake, tu sam prvi zanat, upravo. Odmah poslije srednje škole je to bilo, stigao autobus, vječe meni gdje Đuro ustani, balvane, eruti autobus Banja Luke, došao vuče radnike za Banja Luku. Ja kažem, možeš ići, ja kažem, neću, ićiš. I tako ja krenuo za Banja Luku, razumiješ ti mene? Gdje vodi nas ti, ne znaš gdje te vodi, ovi zavarivači prvi izašli. Za njima armirači, za njima ovi, razumiješ ti, tesari. Ostalo naš četvorica, razumiješ, dalje onaj s rukom kljakavom, ja, Ljoja, samo čuti, samo vičem, i ništa. I mi šta ćemo, sve šta vi znate rad, kaže, ne znamo ništa. E, vi ćete farbat ograd. Ja će nikad neću zaboraviti, izašao ono se gradi, razumiješ ti mene, već gotovo skoro. Ja uzeo da farbam ogradu zaštitnom prevlakom, jer ne moš ti ovoga ako se ruzna uhvati na nju, ti ne moš nju sad farbati sa dolinom. Neće se to zaštiti i tako ja mažem i idu ona djeca, izašli oni pirlići, razumiješ ti mene, borca iz Banje Luke, ja vidim to su zdrava djeca, pravi ljudi. Ti gledaš nikako pimplaju loptu, srce ti ovoliko, razumiješ. Onda poslije s ljudima na Vrbas, uživanje, nogice dolje, ladna voda, gdje se kupati? Da bi neko skočio vodu, rađe na travu skočiti. I u glavi mi pjesma neka krene, razumiješ, oni sami ljudi počnu pjevati, ja sam tad to i čuo. Za nju bori se, za nju pobjeđuje borac Banja Luka, ale, ale, se navijalo, razumiješ, punijem srcem, punijem plućima i ja nikad neću zaboraviti tu... Halo? Halo, glavni arhivator Čvarkov Đorđe. Da, ja sam, jeste. To je koliko komada? Dva, dogovoreno. Prijatno, bit će spakovano vakuum, da, važi. Pozdravite vašu mamu.
E, a kad je počelo Novi Sad, pa sve jače Novi Sad, to je naš grad, every goal, ali u glas, i lešinari, i slanari, lešinari, slanari. I samo ovaj kaže, sad svi bake, kad je krenula bakljada, spektakl. Pa ne, ja nisam mogao kući da ostane, da ja dozvolim da se jedan klub te tradicije ugasi. Dok sam ja još mogu... dao ime. Dok sam ja mogu da ime ja dao. Mogu da podržim. Da. Ne, sedeti kući, ne. Sve mi žao sad i ja što nisam bio. Ali uopšte. Žao, sad ti je žao. A kad te zvalo, ne bi ja u Banju Luk, ne bi ja u Banju Luk. Pa, realno si nisam baš proveo posljednji put nešto, mislim. Otkud znam, kakve su sreće na Basaću na onog idiota Savu, razumete, nije bilo prijatno. Pa, naravno da nije bilo prijatno kad si mu ženu napadao. Kako nisam, ajde vi. Naš kolega došao iz Novog Sada, sad on misli sve će ovako da pada, a on pati od neizdržana. Ali uopšte, pa koji neizdrž? Pa uopšte nije bilo tako, pa ona mene vijela celo veće. Pa ona je mene, ona je mene, ona je mene. Ja sam mislio, ako ništa drugo vaspitan si, pa možeš najprimitivnije instinkte u sebi zadržati. Ma kak? Prvo čovjeku video firmu mu, kuću mu prvo na ženu. Pa ja, a nije. Pa nisu to eskimi tamo, šta si ti mislio, koji su to? Mislim da je eskimi. Pa znaš ti eskimi? Oni jedu na sjevernom polu, žive u ledu. Oni ti daju, to je normalno, kaže, ponudi ti ženu, razumiješ da ti da je trljaš nosom. Šta meni pričaš? Šta meni to pričaš? Šta meni to? Pa ja sam gledao film. Mislim, nisu bili eskimi, nego neka plavuša, jedna crnka, pa imale šubare i čekaju ko ulazi u iglo i samo, a ispod nemaju ništa. Pff, to su inuiti, kod njih je to običaj. Ali ja sam posle razmišljao s babom, zato se ja zašto je to tako? Zato što je u toj njihovoj kućici iglo, u jako ledeno. I oni te prime i odmah ti krupnjaču nabace jednu da te pokrije. Jer grije tjelesna strast. Pupak na pupak kad se nasladi. Šta su ovi čarčefi? Vi se pokrije. Ostavi to. To su transparent su utakmice. Šta gledaš? Transparent su utakmice. Ne. To je u veliko. Šta piše? Napred borac, a ovdje? Napred borac. Pa vi ste lažno se reklamirali na stadionu. Pa šta? Pa dajte, šta, Pilićari Novi Sad. Pa šta ako smo se reklamirali? Pa sve smo rasprodali. Dali smo procenati klubu. Ajde, tako bilo, Dragan? O svom trošku odšli. Da li 3% smo ostavili u Dragan klubu? Dragan ostavio u klub. Šta? I Dragan je dobro prošao i ja. Šta? Svi su zadovoljni. I oni će dobiti ogransku pilat. Šta? A šta se ti smeješ? Kakav je to osmeh? Pa kakav je odvratni tvoj osmeh? Pa zato što ja znam da vi ne možete otići tek tako zato što imate neki viši cilj. Sam znao da vi ne možete da se vratite praznih ruku. To je poenta. Pa nismo mi, po koje rekao? Šta, pa nismo mi došli praznih ruku. Šta bi došli praznih ruku? Pa nismo mi samo piliće da kažem da pare i mijenjali. Doveli smo mi još nešto, da kažem još nekoga. Ajmo na doručak pa ćemo pričati. Da. Doveli smo jednog čovjeka, kaže, bil ti nas povezao u Novi Sad, razumiješ ti me? I stvarno mi njega poveli. Lepo. Pa evo sad ću ga zvao, sad ću ga ti vidjeti. Sava! Evo ti ga mali ovdje. Koji sam? Mali! Ovdje mali, ne! Ste normalni! Ale, ale! Aj si čuo, reklamiram se na stadionu. Pa šta? Govno. Reklamira se i foto oko. Ko njemu nešto? Ajde, molim.